2004. kad je muž umro na Kostopanski, u suvu reku smo živeli, pa su nas isterali, tu bili smo na polju, na kišu, na sneg sam spavala sa Dalibora, sa moju drugaricu jednu što je isto imala, tu smo bili zajedno. I nisam mogla nikog, to je nekoliko meseci smo živeli tako, pod taj sneg, kiša, jedno, drugo, ništa. Posle smo se priselili na Kostopanski put i tu su me najurili. I tako da sam ja došla ovde da bi živeli ovde, da se skrasim, da ne niko da nas ne uznemiravi, šta je nam tako. U menzu idem, na najveći ladnoć idem tamo u menzu, evo sad su upisali mu centar, da bi on nije bio u centru, ne bi možda ni upisali za kujnu, pa jedva ga molim tamo, to je hladnoće mi ovde, idem karton jedno drugo. Sad ću, moram drva da kupim, ovo su ništa, ovo su suva drva, za kratko vreme ima da izgori, da ja ne mogu uopšte da neću imam, mora da se kupe drva pa da sredim sve što ću da kažem malo, pa što mi rekao, to ću i sad, hoću žena sam da sredim, da mi bude toplo, da mogu stvarno da se komotno, da se ovo, oni mi vodu daju, jedino ako mi oni ne spreče vodu i struju da mi ne daju, to je drugo, ništa nemam ja odavde, to je jedino. Ko ti daje vodu i struju? Dom mladi, dom kulture, Znači, mi smo na tu ulicu preko Masarovskog crk, tako se zove ta ulica. To je. Znači, ja faktičko hoću da zimu, s prošle godine sam izmrzla, ovu zimu hoću da se sredi i na sina soba i moja soba je tako da imamo i televizor da kupim i da sredim stvarno, da bude, da mogu, bar još jedno, dve godine koliko mi osude, koliko mi se... Da živim. Moj sin je bolestan, on ne može ni sam da se stara o sebi, a kamoli pod mene. I tako da on, faktičko on to ide, pomaže novije, privatno ljudima pomaže, to je. To je sve, koje drugo da vam kažem jedino, to je.
skupaju se mnogo narkomani tu i majka se prasi noću. I to ja ništa i kame nema, prasi se. Ja dolazim tek kad završi posao, ja tad dolazim. I pazim, nema neko da go napadne, da go nešto o tom uradi. I tako. Teško nam je, kako neće bude teško? Kad ti se od sina zavisiš, nemaš ti svoje parče hleba, da imaš ti svoje parče hleba, lakše bi bilo. Ja bi pustila sina da si ima svoje, on treba i on i njemu treba, on nije, pa on treba da se ožene, on nije ovo. Koliko dece vi imate ukupno i kako vam je to samo što živite sa Daliborom ovdje? Ukupno imam 6, 5 imam za sad, ćerkica je nastradala. Ćerkica me nastradala, je li Dalibor je bio mali, nije se zapalio, go nije mogao da se snađi, tako da je zapalio. Znači, faktički nisam imala ni struju, ni vodu, mučili smo se. To je kod Omari mi smo sedeli. To se tamo se katastrofa odigrali, od tada je Dalibor je počisto se razbolao i... Jer vam ostaju deca, druga deca, gde su vam ostali deca? Tu su. Pa tu su mi, dolazili su, ali ja, pošto kažem, ja više koristim imam s Dalibora, se više slažem nego s ovog što je u Knjaževac. E, ovo je dete što je usvojeno tamo u Rudare. Tu je tamo dolazilo 2-3 puta, tu je ta žena ga čuva. 2-3 puta je dolazio, nikakav korist nema, ništa mi ne donosi, niti mi ništa mi ne pomaže. Ova je isto, ima neki dinar za radi, tako ili privatno radi, ili mu ljudi daju. Prosi, tako reći, oni dinar mi ne donosi, tako reći. Maje se noću, danju dođe, po ceo dan spava i šta drugo da vam kažem. Znači, faktički, meni je preći Dalibor, Dalibor je najstariji od njih. Zašto jedino ti živiš sa majkom ovde? Ja sam navikao se s majkom da ostanem tu s majkom. I to je. Brat u domu su. I tako. Jedan brat je u domu, gde su stali? I dan je u zator Bojan. Obio kilci neki tamo i ostao tamo zato. Čaj mi umeo od alkohola umeo i tako. Ja sam bio u domu 5 godina i osam, kad sam napunio 18, tako sam izašao iz doma. I od tad brineš o mami? Da. Je li ti teško da... Da. Ili imate šta da jedete? Nemo ništa.